Besan kao ris, tokom emisije Pitanje novinara pokrenuta je tema o pesmici koja je napisana za Maju Marinković. Vladimir Tomović je priznao da je pisao ono što mu je neko diktirao. Niko Bele kući nije želeo da prizna da je autor pesme, te su novinari upitali Marka Njuševića i Janjuša za komentar. Ja sam u šoku šta Tomović njima radi ovde, on je čovjek toliko inteligentan. Kada sam ja slušao pesmu, delovalo mi je smešno, ali u nastavku me je bilo sramota sebe, ne drugih. Vidim da ljudi aludiraju da sam ja u tome učestvovao. Ja nisam, niti mi je palo na pamet da to radim, rekao Janjuš. Ja nisam učestvovao u to, u moju majku, desanku, neko umre i ona i ja. Da se ja kunim zbog ove budalaštene bolesnice koje ovde radi svašta. Budaletino jedno bolela, pesmu napisali za nju, a ona mene ubacuje u tu temu, bolesnica, rekao je Janjuš. On meni stalno dobacuje, komentariše mi konstantno. On se kleo sve najdrže, pa je lagao, govorila je Maja. Tomović je doktor za sve vas, šta vam radi? Da li ti je majka svetinja? Ja sam se zakleo nju, pitao je Janjuš. Jeste svetinja, Miću, ja sam nisam pisao, ali Janjuš nije učestvovao u tome, rekao je Tomović. Mene čarečenja ne zanimaju, ja da sam autor, ja bih dao da se pesma snimi, dodao Janjuš. Smiri se Jaško, povređen si, pa ti je teško, rekla je Maja. Neka se javi ta osoba koja je to napisala, ja joj neću ništa uraditi. Ne znam, gubila nerve, zbog te osobe, ne vidim srž iz te priče, rekla je Maja.